dolazi da se rodi u jednoj pećini i da bude položen u jasle, a ne da se rodi u jednoj carskoj palati. E u tome je, dragi moji, najveća Božja ljubav koju je nama posvjedočio. Veća ljubav od te bit će samo ona o kojoj ćemo govoriti kada budemo govorili o Velikom petku. To je bio vrhunac te ljubavi kada je Sin Božiji ne samo što se rodio u pećini dozvolio da ga njegova stvorenja, da ga čovjek koga je on stvorio razapne na krstu, a on i tada da kaže sa krsta: oprosti im, Oče, jer ne znaju šta čine. Eto tada, u toj pećini Vitlejemskoj, rodio se Sin Boži, rodio se Spasitelj sveta. I mi danas upravo praznujemo taj događaj za koji vladika Nikolaj Velimirović i kaže: od postanka sveta do danas jedino novo pod suncem jeste rođenje Hristovo i to je početak svih praznika. I tada tom novorođenom Bogom mladencu, Spasitelju sveta, dolaze da se poklone prvo pastiri koji su čuvali stada i zatvarali ih upravo u toj pećini i dolaze da mu se poklone mudraci sa istoka. I kako tada, tako i danas, Bogu se najčešće poklanjaju i u Boga najviše veruju oni prostodušni, oni čije je srce bezazleno i oni najmudriji. Oni koji su u sredini, oni koji su gorda srca, oni koji su naduveni, ti vrlo često odbacuju ime Božije i ubijaju Boga u sebi. A taj događaj rođenja Hristovog nije vezan za samoga Boga i da je on trebao Bogu. To je događaj koji se dogodio, dragi moji, radi nas i radi našeg spasenja. U pećini Vitlejemskoj Bog se pojavio da bi mi vidjeli u njemu Boga. On je došao sa tom pesmom anđela koji su govorili: slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Onih 10 zapovesti o kojima smo govorili u prethodnoj emisiji u ovom trenutku i u ovom događaju dobijaju svoju punoću. Međutim, mi ne smemo dozvoliti kao ljudi, kao Srbi, kao hrišćani, kao pravoslavci da ne razumemo ovaj događaj i da ga ne shvatimo kao što ga nisu shvatili ni tadašnji Jevreji, onaj narod u kome je i rođen Gospod Isus Hristos. Jevreji su bili ljudi koji su bili vezani za zemaljsko blago, za zemaljsku slavu i zaboravili su to obećanje koje je Bog davao u Starom Zavetu preko proroka da će devojka zatrudneti i roditi Spasitelja sveta. Oni jesu očekivali Spasitelja, ali nisu ga očekivali kao siromašnog čovjeka koji će se roditi u pećini, već su ga očekivali kao cara koji će zavladati čitavim svetom i oni će uživati u raju i u bogatstvu zemaljskom. Plašim se, dragi moji, da i mi danas mnogo više uživamo u zemaljskom raju nego što možemo da razumemo raj Božji, raj nebeski. Taj i takav Bog došao nam je da nam govori o raju zemaljskom, da nam ne govori o raju zemaljskom, već o carstvu nebeskom. Taj i takav Bog govori o onome što će se tek desiti kada jednoga dana iz ovoga zemaljskog života pređemo u onaj večni, u onaj budući. Ako to budemo shvatili, onda ćemo razumjeti u čemu je lepota božićnih običaja, onda ćemo umjeti i da se radujemo božićnem postu koji prethodi rođenju Hristovom. Ali nažalost, najveći broj Srba je zaboravio post i mnogo više ugađa svome stomaku nego što ugađa Bogu. Jedva da postimo taj badnji dan koji dolazi u oči Božića, a kamoli 40 dana pred dolazak Božića. Spremamo mi pečenicu za Božić, međutim, kakva ima smisla ta pečenica kada smo već prekjuče mrsili, ako nismo postili taj post i na osnovu toga posta spremili se da dočekamo Hrista, da dočekamo tog Božijeg Sina koji je došao nas radi i našega radi spasenja. Njemu su tada u Vitlejemu pre 1999 godina došli sa istoka praćeni zvezdom mudraci, doneli mu zlato, tamjan i smirnu, jer im je odozgo sa neba bilo otkriveno da se baš tu gdje stane ova zvezda koja ih je vodila, a ona je stala iznad pećine Vitlejemske, tu poklone onome koji je došao da spasi svet. Međutim, pre nego što su došli da se poklone Hristu, oni su svratili kod tadašnjeg namjesnika Palestine Iroda i pitali ga za mjesto gdje će se roditi Isus. Pošto on nije znao, on im reče: kada nađete to dete, dođite da mi javite gdje je da si ja njemu poklonim, pomišljajući u svojom srcu
da toga trenutka kada ode da mu se pokloni da ga ubije kako ne bi njegov presto bio poljuljan. Međutim, mudraci kako su bili vođeni od ozgo sa neba, tako i kada nađoše dete i pećinu i pokloniše mu se, dobiše od ozgo obaveštenje da se ne vraćaju tom zlom vladaru Irodu, već da se vrate drugim putem. Kada je to saznao Irod, on se razbesne i posla vojsku, te u Vitlejemu i svoj njegovoj okolini pobi 14.000 dece od godinu do dve, kako je saznao od mudraca da je i to dete, znači, tih godina. To pokazuje koliko se tada Irod borio protiv Hrista i od tada pa do danas ovaj svet, mnogo više obuze demonskom silom i đavolom, bori se protiv Hrista i ubija ga u sebi. Čak i onda kada ga lažno ustima ispoveda, mi ne umemo da shvatimo pravi smisao njegovog dolaska i njegovog rođenja. Ovo naše praznovanje Božića ima smisla tek onda kada shvatimo da se na Božić rodio Sin Božji Spasitelj sveta, koji je došao da nas spasi od smrti, prokletstva i od večne te muke. Onaj ko poveruje u tu istinu, ko vidi danas na Božić da je u svijet došao Spasitelj sveta, da preobrazi nas od zlih ljudi, od pokvarenih ljudi, u ljude čestite, pobožne, u ljude hrišćane, taj će umeti i da se raduje Božićem. A ko to ne bude umeo da shvati, Božić će samo biti za njega još jedan od onih mnogih praznovanja kada je mnogo važnije meso, iće i piće od svega drugog. A znajte, Božić se može doživjeti samo u crkvi. I zato ovaj Božić pokušajmo da napravimo, dragi moji, da bude Božić i početak našeg preobražaja. I kao što narod naš kaže, treba početi svaki dobar posao na Božić. Počnimo ga od sebe, od svoje duše, setimo se onih 10 Božjih zapovesti. To je ono čime ćemo pripremiti sebe, svoju dušu, da zaista Bogom mladenca Hrista koji se rodio u pećini Vitlejemskoj dostojno dočekamo. Sve naše naredne emisije upravo će govoriti o njemu, o svemu onome što je on radio i činio ovdje u svetu, da bi nas, pale, podigao iz blata, iz greha, i da bi tako očišćeni jednoga dana, kada nas Gospod bude pohodio, kada smrt zakuca na naša vrata, imali sa čim izaći pred Gospoda. U tom smislu i sva ova naša praznovanja neka budu praznovanja Boga radi, a ne stomaka našeg radi. Thank you.
Деву чистая, пресвятая Богородице, радуйся, невесто, не невестная, царице, мати Деву, руно все покрывающее. Радуйся, невесто, не невестная, превышая небесных сил, нетварное сияние. Радуйся, невесто, не невестная, и ангелов превышая. Радуйся, невесто, не небесная, небес честная сила, и свете паче всех свету. Радуйся, невесто, не небесная, честнейшая владычице всех небесных воинов. Радуйся, невесто, не небесная, всех праотцев надежду пророков исполнение. Радуйся, невесто, не небесная, в подвизе ты помощи кивоте Бога слова. Радуйся, невесто, не небесная, и девам ликование, и матерям отраду. Радуйся, невесто, не небесная, целомудрия наставнице, душ наших очищение. Радуйся, невесто, не небесная, покровившие облака и страждущих пристанище. Радуйся, невесто, не немощных покрови заступнице, надежду ненадежны. Радуйся, невесто, не небесная, Мария, Матерь Христа истинного Бога. Радуйся, невесто, не небесная, Ароном жезле прозявший сосуде тихой радости. Радуйся, невесто, не небесная, всех сирых и вдов утешение, в бедах и скорбях помощи. Радуйся, невесто, не небесная, священная и непорочная, владычице всепетная. Радуйся, невесто,
радуйся, невесту, не небесная. Подсела там.
рвала и бросала под те охворота. Не смейся, козачий, шо я сирота. Не смейся, козачий, шо я сирота. Не смейся, козачий, шо я, ох, сирота. Пришла бы ты звата, да бы я не пошла. Вот сегодня в концерте Лены, в ее сольном концерте, принимает участие один из потрясающих, уникальных музыкальных художественных коллективов — мужской хор Валаамского монастыря. Голос баса Профунда занесен в Книгу рекордов Гиннесса, и вы сейчас в этом убедитесь, что это совершенно справедливо было сделано. Мужской хор Валаамского монастыря. Господу Богу помолимся, древнюю пыль возвести. Нам за такие сказы вам, инок честной, разбойников бил Будень Ротаман. Много разбойники ранили, крови честных христиан. Награбили жизнь.
выкрал темницу красу. Днем с полюбовницей тешился, ночью набеги творил. Вдруг о, разбойник полютого совесть Господь пробудил. Господу Богу помолимся, древнюю пыль возвести. Нам сокровь ее сказывал. Инок честной и зерим просил своих он товарищей, просил набеги творить. Сам Кудеяр в монастырь пошел. Богу и людям служи. Господу Богу помолимся, древнюю пыль возвести. Как в Соловках нам рассказывал сам Кудеяр. Небесных высших.
može Bog, dragi gledalci. Nalazimo se na početku prve emisije Hrišćanskog života iz ovog našeg drugog ciklusa, a pod naslov ovih emisija, kao što smo najavili, bit će Azbuka hrišćanstva i prvo slovo koje ste imali prilike da vidite na početku ove naše večerašnje teme jeste slovo A. A šta je to što se može reći pod slovom A za veru pravoslavnu, za veru hrišćansku, jednom narodu krštenom, jednom narodu pravoslavnom? Kao dete kada pođe u školu, tako i mi, draga braćo i sestre, susrećući se sa svojom verom, moramo početi upravo od nekih korena i od osnovnih istina naše vere pravoslavne. A prva i osnovna istina jeste da je Bog taj koji je se nama javio, koji je se nama otkrio, i upravo zahvaljujući njegovom otkrivanju nama, mi i saznajemo sve to što znamo o našoj veri pravoslavnoj. I kao što rekoh, naša deca kada pođu u školu susreću se sa svojom prvom knjigom i ona se zove Bukvar, a taj bukvar neko je napisao, neko je izneo pred njih i neko predaje deci sve to što piše u tom bukvaru. Tako, dragi moji, i naš bukvar jeste Sveto pismo. Na prvim stranicama Svetog pisma stoji stih koji kaže: u početku stvori Bog nebo i zemlju. I samo taj stih je dovoljan za naše večerašnje slovo A. A šta to znači da je Bog stvorio nebo i zemlju? To znači, dragi moji, da je nekada postojao samo Bog, da ovo sve što danas vidite, što se zove planeta Zemlja, što se zove Sunčev sistem, što se zove Vasiona, sve je to delo jednog premudrog tvorca koji je Bog u koga smo mi kršteni, Bog Otac, Sin i Duh Sveti. Eto, taj i takav Bog je u jednom trenutku zaželeo da stvori nešto naspram sebe, nešto čemu će podariti život i što će zajedno učestvovati u njegovom večnom životu i biti srećno u zajednici sa njim. Na kraju svega, Bog je stvorio čoveka po slici i prilici svojoj, što bi rekao naš narod, čovjek je pljunuti Bog. Šta to znači? Znači da je Bog čoveka obdario kako telom, tako i dušom, da na neki način sličimo Bogu, a Bog nije viša sila, nije nešto iznad nas, nije sudbina, nije ni muslimanski Allah, nije ni istočnjački Buda, Bog je ličnost. Zapamtite ovo, dragi moji, a to je vrlo važno. Bog je ličnost sa kojom se može ostvariti kontakt, onaj sa kojim se može komunicirati, onaj kome se možemo obraćati kao svome najmilijem i najrođenijem. Ja se nadam da će ovaj naš ciklus novi hrišćanskog života, kada završimo to posljednje slovo 30. koliko toliko približiti Boga u koga smo kršteni, tako da ćemo na kraju ovog ciklusa ipak svi mi konstatovati da Bog nije viša sila nego je ličnost, a to jeste jedna od osnovnih, da kažem, namjera nas kada smo počeli da radimo ovaj ciklus emisija. Dakle, taj i takav Bog u jednom trenutku stvara čovjeka naspram sebe i stvara sve ovo što se vidi oko nas. Stvorio ga je da taj čovjek bude gospodar prirode, da bude car prirode, dragi moji. E, tom i takvom čovjeku Bog se otkriva kroz istoriju svijeta, kroz istoriju spasenja i objašnjava mu zbog čega ga je stvorio, u čemu je smisao našeg života. Ova naša prva emisija, prvo slovo A, ima još jednu želju, a to je da svako od nas postavi pitanje: zašto smo ovdje na zemlji, zašto smo stvoreni, u čemu je smisao našeg života. Da se malo izdignemo iznad zemlje i da na neki način okrenemo se prema nebu, prema onome ko nas je stvorio, a tek tada ćemo moći i da razumemo sve to zbog čega nas je Bog stvorio. Kao što Sveto pismo Starog zaveta počinje sa rečima: u početku stvori Bog nebo i zemlju, a te reči možemo označiti kao biblijsko slovo A, tako i Sveto pismo Novog zaveta na početku Jovanovog evanđelja počinje sa jednim malim slovom A, ali to malo slovo A jeste početak onoga o čemu želimo da govorimo. U početku beše reč i beše u Boga, i reč beše Bog. On beše u početku u Boga. Sve kroz njega postade
i bez njega ništa ne postade što je postalo. U njemu beše život i život beše svetlost ljudima. I svetlost svetli u tami i tama je ne obuze. Bi čovjek poslan od Boga po imenu Jovan. Ovaj dođe za svjedočanstvo, da svjedoči o svetlosti, da svi veruju kroz njega. On ne beše svetlost, nego da svjedoči o svetlosti. Beše svetlost istinita koja obasjava svakoga čovjeka koji dolazi na svet. U svetu beše i svet kroz njega postade i svet ga ne pozna. Svojima dođe i svoji ga ne primiše, a onima koji ga primiše dade vlast da budu čeda Božija, onima koji veruju u ime njegovo. I u 18. stihu ovoga početka apostol ljubavi sveti Jovan Bogoslov dodaje i kaže: Boga niko nije video nikad, jedinorodni sin koji je u naručju oca, on ga objavi. Evo, dragi moji, ovo su reči i ovo su stihovi našeg večerašnjeg slova A. To je ono sa čim počinje Božije otkrovenje. I evo, mi smo zato izabrali ovo fino oktobarsko svitanje da se na neki način svi poučimo reči Božijoj baš u jedno jutarnje svitanje. Jer svitanje i nije ništa drugo nego javljanje Božije novom danu. Bog se tako otkrio čovjeku i u starini i rekli smo da je najvažnije otkrivanje Božije nama zapisano u Svetom pismu. Rekli smo da Stari zavet počinje sa tim rečima, a evo i ovo, u Novom zavetu nalazimo reči apostola Jovana koje govore upravo o tome. Boga niko nikad nije video, jedinorodni sin koji je u naručju njegovoj objavi ga svetu. Dakle, dragi moji, da nema Boga ne bi ni jutro svanulo. Sve ono što vidimo oko nas, sve je Bog stvorio i za sve to treba blagodariti njemu. Tako i danas, kada vidimo da se rađa novi dan, novi život, imamo nameru da pogledamo šta je to što je Bog poželeo sa ovim svetom i sa ovim čovjekom i zašto je u krajnjem slučaju došla svetlost na svet. Svetlost o kojoj govori apostol Jovan Bogoslov jeste jedinorodni Sin Božji, Gospod naš Isus Hristos. On je drugo lice Svete Trojice, jedan od Svete Trojice, koji se ovaplotio od Duha Svetog i rodio od Marije Djeve i došao na svet, i on je objavio i otkrio svu punoću toga što je Bog želeo sa svetom i čovjekom. On je pokazao kakav treba da bude čovjek i zašto treba da živi čovjek na ovoj zemlji. Ako se sada sjećate onoga što smo pomenuli govoreći ispred jedne od srpskih svetinja manastira Mileševa, a to su naše reči da svako od nas treba da stavi prst na čelo i da se zapita u čemu je smisao našeg života, zbog čega postojimo na ovoj zemlji, to bi trebale da budu reči koje govorimo i ovdje u ovo svitanje oktobarsko. Smisao našeg života jeste upravo u onome ko nas je stvorio, a kao što kažu reči Evanđelja koje ste čuli, naš tvorac je Bog. To je ono što podvlačimo u ovoj prvoj našoj emisiji, dakle, da je Bog tvorac svega vidljivog i nevidljivog i da je kruna njegovog stvaranja upravo čovjek. Imajući sve to u vidu, dolazimo do zaključka da je Bog naš prijatelj i da je on iz ljubavi stvorio sve to što je stvorio. Međutim, vidjet ćemo u narednim emisijama kako se odvijala ta istorija sveta, a za početak samo da pomenemo da u ovo naše vreme mogu se čuti i neke druge teorije o postanku svega vidljivog i nevidljivog. Dosta dugo u našim školskim udžbenicima postojala, ja nisam siguran, mislim da i dan danas postoji Kant-Laplasova teorija koja polazi od jedne hipoteze
da je ovaj svet postao slučajno. A šta znači slučajno? Pa kaže, u ovom svemirskom prostoru postoji vasionska prašina, vasionski materijal koji u datom trenutku počeo da se rotira, da se okreće, i to ubrzanje je stvaralo sve veći i veći krug i sve veću i veću masu, koja je u jednom trenutku, kada je dostigla određenu temperaturu i snagu, počela da se odvaja, i tako su od te centralne mase počele da se odvajaju planete ovoga sunčevog sistema, a po tom ključu verovatno su se tako i ostali sistemi u ovom svemiru stvorili. Međutim, ova hipoteza polazi od slepog slučaja kao osnovnog uzroka stvaranja svega vidljivog i nevidljivog. Ali, dragi moji, ko je bio taj koji je zarotirao tu masu u svemiru i kojoj je dao taj prvi pokret? Nema razumnog čovjeka koji može osporiti da je ipak prvi uzrok, uzrok svega što postoji, zaista samo Bog. I kao što vidite, ovaj mikrofon u mojim rukama, njegov majstor ga je stvorio upravo s određenom namjenom da on funkcioniše, da se preko njega prenosi zvuk, da bi moglo da se komunicira, da bi mogao taj zvuk da se prenese na daljinu, da se snimi i tako dalje. I onoga trenutka kada je njegov konstruktor pravio ovaj mikrofon, mikrofon sam po sebi nije ni postojao, niti je mogao da mu kaže neku sugestiju. Dragi moji, ovo vam podlačim upravo iz tog razloga što je vrlo važno da se zapamti odnos kakav je između nas i Boga. Mi smo stvorenja, a Bog je tvorac. Znači, nikada mi ne možemo biti bogovi, ali smo stvorenja koje je Bog stvorio iz ljubavi. Niko od nas nije pitao svoju decu da li će da postoje ili neće da postoje. Mi smo ih rađali iz ljubavi. A sve ono što se rodi iz ljubavi, što se stvori iz ljubavi, to se voli, i to se voli najviše na svetu. I to je vrlo važno da se zapamti, znači da je Bog sve ovo stvorio iz ljubavi i da se nikada, i podlačim još jednom, nikada ne može govoriti o Bogu kao tiraninu. Svako zlo dolazi od nas, a uzmite opet primjer nas i naše djece. Stvorili smo ih iz ljubavi, vaspitavamo ih da budu najbolji, najpametniji, najradosniji, najsrećniji. Vrlo često život nas demantuje. Deca se izopače i sav naš trud, sva naša ljubav koju smo ulagali u njih postane uzaludna. Dragi moji, kada vidite mnoštvo zla u svetu, nikada ne smemo doći do zaključka da je to zlo tvorevina Božija. I sve ono što stvori Bog beše dobro. Sve ono znači što dolazi od Boga, to je dobro i to je ljubav. A sve ono drugo što je zlo, što je mržnja, jeste đavolji produkt, satanski produkt i produkt nas samih, naše slobodne volje. Bog sve drži na svom dlanu i on u jednom trenutku može da uništi čitav ovaj svet, vidljivi i nevidljivi. Mi smo za njega stvorenja njegova, ali nikakvu mi moć pred njim ne možemo pokazati. Jer stihovi iz Evanđelja upravo to govore. Bezumniče, noćas ću uzeti dušu tvoju, i čije će biti sve ovo? Zapitajmo se, dragi moji, u čijim je rukama smrt, u čijim je rukama trenutak smrtni svakog od nas, i onda ćemo shvatiti koliko su ove reči koje sam upravo izneo velike i istinite. Jer to nisu moje reči, već reči 2000 godišnje istorije crkve i svetih otaca koji su živjeli u našoj crkvi. Kada kažemo da je Bog stvorio sve ono što se vidi i ono što se ne vidi, pod tim stvaranjem podrazumevamo i nebeski, duhovni, anđelski svet. I to je također tvorevina Božija, a sve ono što govorimo o anđelima, o toj lepoti anđelskog sveta, znači mislimo na rajsku lepotu, mislimo na lepotu samoga Boga. Dakle, u početku stvori Bog nebo i zemlju, to stvaranje podrazumeva i stvaranje samih anđela.
Vi znate, dragi moji, za nazive Arhanđela Mihajla, Arhanđela Gavrila i ostalog mnoštva anđela. Međutim, i u tom anđelskom svetu postoji sloboda, jer Bog ni anđele nije stvorio da budu njegovi kompjuteri, njegove mašine koje će raditi bez ikakve svoje volje. Naprotiv, i anđelski svet jeste svet stvorenih bića koji se razlikuju od nas ljudi po tome što nemaju telo, ali su ličnosti kao što smo i mi ličnosti i imaju svoju slobodnu volju. Upravo zbog te slobodne volje jedan deo anđela, kako svedoči Sveto pismo i Sveto predanje, pobunio se u jednom trenutku protiv Boga. Vrhovni anđeo koji je pao, koji je otpao, nosi naziv Satana, Belzebul, Nepomjanik, kako bi rekao naš narod. Upravo on iz gordosti poželeo je u jednom trenutku da postane sami Bog i zaboravio ono o čemu pričamo u ovom večerašnjem našem slovu a to je odnos tvorac i tvorevina. Dakle, taj odnos tvorac i tvorevina nikada se ne može prevazići. Samo se može stvoriti jedan most ljubavi između tvorevine i tvorca, koji će povezivati tvorevinu sa svojim tvorcem, ali koji će u isto vrijeme davati svu radost i svu sreću ovoga života, jer taj most može da bude veza sa blagodatnim energijama ljubavi Božijim ka nama. Ako taj most porušimo, tada ostajemo van Boga i upravo se to desilo. Rat na nebu bio je takav da je taj pali anđeo, đavo ili satana, sa svim onim otpalim anđelima koji su otpali od Boga, zbačen i proteran iz svetlosti Božije, iz raja Božijeg. Znači, srušen je taj most Božije ljubavi koja je vodila između Boga i između anđelskog tog sveta, između satane koji je nekada bio anđeo. Isto se to, dragi moji, dešava i sa nama ljudima. Kada otpadnemo od Boga, kada zaboravimo na Boga, mi sami rušimo most, a neophodan je da bi postojao odnos sreće, odnos ljubavi, odnos radosti. Nama se u datom trenutku, kao što se i đavolu samom, učini da ćemo biti srećniji bez Boga. Međutim, sve ove naše emisije iz prethodnog ciklusa hrišćanskog života govorile su o tome da svet bez Boga i nije nikakav svet i da takav svet može biti samo svet tame, svet đavolji, svet pakla. I danas svi to dobro vidimo, kakav je svet bez Boga i kako se završavaju kuće koje se grade bez Boga. Prave sreće nema bez Boga, dragi moji. Pomaže Bog, dragi gledalci. Evo nas na početku druge emisije hrišćanskog života iz ovog našeg drugog ciklusa koji nosi naslov Azbuka hrišćanstva. I kao što ste vidjeli, u protekloj emisiji mi smo pokušali da obradimo to prvo naše slovo, slovo A, i u njemu smo istakli da se zapamti da je Bog tvorac svega vidljivog i nevidljivog. I upravo tako i počinje simbol naše pravoslavne vere. Verujem u jednoga Boga Oca, svedržitelja, tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. Eto, ja se nadam da je to prošlo slovo A umelo i na neki način izrazilo tu istinu da je Bog stvorio sve ovo što se vidi oko nas. U ovom drugom slovu, B ili Buki, našem večerašnjem slovu koje večeras obrađujemo, pokušat ćemo da podvučemo tu drugu istinu, a to je da je Bog tvorac čovekov. Dakle, da je čovek biće bogoliko, jer je njegov tvorac sami Bog. Međutim, pre nego što nešto više kažemo o tom stvaranju, ja bih se poslužio rečima Biblije i da vidimo kako je to Biblija zapisala, kako je Bog stvorio čoveka. Potom reče Bog, da načinimo čoveka po svojemu obličiju, kao što smo mi, koji će biti gospodar od riba morskih i od ptica nebeskih i od stoke
i od cele zemlje i od svih životinja što se miču po zemlji. I stvori Bog čoveka po obličju svojemu, po obličju Božijemu stvori ga, muško i žensko stvori ih. I blagoslovi ih Bog i reče im Bog, rađajte se i množite se i napunite zemlju i vladajte njom i budite gospodari od riba morskih i od ptica nebeskih i od svega zverinja što se miče po zemlji. I još reče Bog, evo dao sam vam sve bilje što nosi seme po svojoj zemlji i sva drveta rodna koja nose seme, to će vam biti za hranu. A svemu zverinju zemaljskom i svima pticama nebeskim i svemu što se miče na zemlji i u čem ima duša živa, dao sam svu travu da jedu i bi tako. Tada pogleda Bog sve što je stvorio i gle, dobro beše veoma. I bi veče i bi jutro dan šesti.